Vi ste na kanalu Bakine kuhinje. Danas spremamo šareni voćni kolač, čokoladni. Kako baka sprema ovaj kolač, pogledajte Bakin video, družite se sa nama i budite bogati za još jedan lijep recept. Dobrodošli na kanal Bakine i Dekine kuhinje. Kolač je prelep, sam da znate. Obavezno ga probajte. Ovoga puta sa malinama. Voće možete zameniti koje god želite. Ukus je fantastičan. Dobrodošli. Pozdrav, dobar dan. Pozdrav sa kanala Bakine kuhinje i Dekine. Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Nadam se da ste raspoloženi, da ste vi zdravi. Gdje ćemo i danas da se družimo i napravimo nešto lijepo na kanalu Bakine kuhinje. Biće to ovoga puta jedan fini voćni kuglof. Fini, zaista fantastičnog sastava. Pogledajte ovo do kraja i vidjet ćete da sam u pravu. Znate da vaša bajka uvijek pravi kvalitetne recepte. Da vidimo šta će nam biti potrebno. 4 jaje. O. 200 ml jogurta, zatim 300 g brašna, idemo redom, jedan prašak za pecivo, jedan malin šećer ili rum ovaj šećer, 100 g čokolade tamne, oko 150 g malina, kupina, već šta imate u zamrzivaču, evo ja sam našla maline, može trešnje, može višnje, a sad tu ide 150 g šećera, ja ću 30. 120 ml ulja, možete manje, 100 g suvog grožđa i korica limuna. Ništa, teško, čokoladu onda stavite u renu da vam se istopi, treba će nam da se da umešamo. Renu uključite na 200 stepeni, to ćemo peći jedno 50 minuta, možda i malo jače, ipak je to kuglof, malo visoko. Idemo, dragi moji, družite se i danas sa vašom majkom i Rejkom, naučite još jedan lijep recept. Nadam se da vam neće biti uzaludno, da će vam biti lijepo, družnije kao i svaki put. Nađe jednu keciju koju mi je Alfa Plam poklonio jednom kad mi je poslao neke, ne znam, nešto mi je poslao kao poklon. I rekao, čekaj, nisam je davno stavila, pa zašto da je malo i ne izreklamiram. Zaista mi je fantastično, proizvode. Alfa Plam je nenadošan. Oni njihovi šmorici su vrhunski. Eto, to je to. Idemo. Kecenica, kostruka i... Idemo, dragi moji. Divno vreme, ja ide kad smo se šetali sa bajle. Belanca smo umutili. I sad ćemo... Nadam se da ste već zapamtili taj redosled. Tu ćemo ubaciti sad brašno sa praškom za pecivo. Neće moći ove noći. Dobro. U to dodajemo žumance. Zašto stavljam brašno odmah, da nam žumanca ostanu tu. Ovako nam žumanca padnu na dno, pa onda ih teško izmešamo. Idemo sad dalje. Sipamo jogurt. Dvesta mililitara. Sipamo ulje. Nećemo 120, ja ću 100 staviti. Evo sad nešto ne pogrešim.
Stavljamo limunovu koricu i stavljam suvo grožđe. Da, rekli smo vanilin šećer i rekli smo rum šećer. I nešto se zgrudvosa. Zgrudvosa. Jao. Dobro. Zgrudvosa se nešto. Pa jeste. Ko zna koliko im stoji to poradljeno. Ja ne mogu svaki artikl da pipam. E, ovo ćemo sad znači lagano, fino izmešati. Sad kad smo smesu dobro izjednačili, sipat ćemo nešto malo manje od polovine. I to ćemo izmešati. Umjesto 100 g čokolade možete dodati kakao, dve pune kašike, s tim što ćete ih u kakao dodati malo mlijeka. Ja volim ukus čokolade. Meni čokolada daje mnogo lepši ukus nego kakao. Kako vidiše, peko se sat vremena, znači morate ga peći malo duže, zato što je to ipak kuglov. Ja ću nešto s kraja, lažno je mekan, fini. Vrhunski, čokolada, sasvim drugi ukus, verujte mi.
I nije ono crno, nego baš čokoladno, fino. Što je dobro. Da, da uzmem još malo. I sad. Po receptu ide 150 grama šećera. Međutim, otkriću vam, ja sam stavila samo 50. Zašto? Čokolada slatka. Ima suvoga grožđa. Maline, i one su relativno slatke. Nema potrebe. Divno. Obavezno probajte. U ovom sastavu, prelepo. Uz popodnevnu kafu, druženje, komšinicom. A i djeca će vam razdraviti. To bi bilo sve danas, za danas. Pišite, družite se, prijavljujte se, skinite aplikaciju. I čekajte me sutra ujutro, ponovo 7 sati. Opet će biti nešto, verite. Kako onako? Volim tako kad smijem da pojedem nešto sa vrlo malo šećera. A malina, malo kiselosti. Bravo. Još bolje da ima višnja. Nisam mogla da pronađem. Zatrpam. Kad ga jednom pomerim, posle ne mogu da ga složim. Znate već kako je. Ja imam ovaj uspravni. Baš mi se dopada. Hvala vam za današnje druženje. Ljubila se vaša bajka. Divni ste. Pišite mi. I pišite vašim prijateljima. Družite se. Neka nas Bog, dragi, čuva. Neka nam da zdravlja i neka nam da sreće u životu. Ma neka nam pokaže pravi put i da se izbavi iz nedaće i neka nas sačuva od teške bolesti. Svi koji su bolesni, pomozi im Bože, neka se pridignu i neka ostane. To je sve za danas. I još jednom, hvala vam. More. Imam da ga dokrajčim.